Bolnici, recimo, evo i sad. Ja sam zvao Gorana Petrovića, sa kojim sam imao odličnu saradnju. Odbio me, otišao je vaš inženjer poljoprivrede i uzeo izjavu. Ja sam zvao Radmilu Zec, ona me je odbila, napisala mi je da radi pa, neku treba da se statistiku. Zapitate što vas odbijaju. Oni meni kažu da ih toliko maltretirate, da ne mogu da rade svoj posao. Pokažu. Žale se svaki dan na vas. Tako je, novinar treba zove svaki dan. Dobro, zato vas vjerojatno i odbijaju. Zato me ne vole. Radmila Zec mi je napisala da ima mnogo posla i onda je otišla inženjer poljoprivrede. Što, ne razumem što sad meni to pričate. Pa tako što... Znači ja nisam nadležan ni za Radmila Zec, ni za... I ni za, ni za YouTube kanal vaš. Ne. Za koji YouTube kanal? Pa ko je izmislio YouTube kanal? Šta će onda mediji ako imate vaš YouTube kanal na kojem objavljujete informacije? Pa, informacije se objavljaju preko Instagram naloga i preko Facebooka i preko zvaničnih portala i preko zvanične internet stranice, zbog čega je to sad, šta želite, monopol nad informacija? Ko? Vi. Mi? Da. Ne, svi mediji. Pa ima... Ali je stvar u tome što drugi mediji nisu smeli da podignu glas i traže informacije. Nisu smeli, ozbiljno kažem. Vi ste najbolji, ali... a drugi mediji... Ne, mi smo najbolji i zato smo dosađivali. U redu je. Da li znate da recimo ima sad nekih brzih testova u bolnici, da su neki bili zaraženi, neki su zaraženi? Imate li neko konkretno pitanje ili želite ne, da polemišemo? Ne, hoću da vam kažem da vi kao komandan štaba moraju stanu mirno ispred vas i da vam kažu kako je stanje da raportira direktor bolnica, da raportira direktor Zavoda za javno zdravlje i da vi kažete naravno se ne plaši. To je vaš stav o tome kako zamišljate rad. Dakle, ja sam čovjek koji koordinira, meni niko ne treba da raportira, niko ne treba da me se plaši. Treba da vas, ne, raportira niko, da vas informiš. Niko ne treba da stoji mirno. To vi zamišljate da je u vanrednoj situaciji komandar štaba gospodar života i smrti. To sam figurativno rekao. Ja sam rekao figurativno, ja dobro znam šta ste vi rekao. Ma, oni treba znači, da... ja imam informaciju o njih šta pomeniš. Odlično. Dobro, ali nismo ih mi znali. To je vaš problem. Ja ih imam i oni koji daju informacije također su prosleđivali sve informacije koje su potrebne da narod zna informacije. Neću da vas pitam o COVID odeljenju, o tome gde se sve moralo prolazi, kako je organizovan tamo rad. Lekari sa kojima sam razgovarao su mi rekli da je to kaotično, da su u liftu mogli da se voze i bolesni i ovi zdravi i tako dalje, ali to je trebalo kakve, da vam objasni. I kakve to veze ima sad sa mnom kao komandantom gradskog štaba? Pa vi ste prvi čovek našeg grada. Dobro. Mi gledamo vas u oči. Jel vi mislite da prvi čovek grada gospodari životima i smrtima svih ljudi? Ne, ne. Nemajte nešto stvarno. Ajde ako imate neko ne, pitanje, i ovo je... da pitamo i da pričamo o vašim komentarima rada medija. O vašim komentarima rada mora. Imate svoj blog na portalu, pišite komentare, ono, boldere, kurzive, nemam ništa protiv. Zovite neke druge, ali nemojte ja sad ovo govorim... u presingu, ako imate pitanje, izvolite, onda nemojte da mi pričate šta je trebalo, ko je trebalo da stoji mirno, i tako dalje, i tako dalje. Izvinjavam se stvarno, ali ja sam raspoložen da odgovorim na vaše pitanje, pa, dobro, ja da ulazim pitanje, u vašu polemiku i da ocenjujem kako radi neki drugi novinar, vi mislite da ne radi dobro, to je vaše pravo, ne. Vi ste najbolji, i tako dalje. Ja sa vama neću tako da razgovaram jer niti sam najbolji, a vi ste nasuprot tome rekli da sam najgori, da me niko ne voli i tako dalje. Rekli ste da me niko ne voli, ali nemoj ozim. Da ste najgori, to izvrćete reči. Šta je sa anestezijolozima? Šta je sa? Jeste u toku? Nisam. Znam da su ljudi bili u Nišu, da im treba odati priznanje za njihov trud i rad, da su napravili podvig od svoga rada, da želim da ih primim, kao što ste vi takođe prozivali kroz neke medije, primit ću ih tek onda kada vi meni na to ukažete. Ne. Da im se zahvalim u ime građana Pirota na zaista velikoj odgovornosti koju su radili i svakim čast na tome. Šta sad želite drugo? Ja znate da su primili manju zaradu nego što... Ne znam, nisam ministar zdravlja, nisam direktor bolnice. Znači, nemam uvid u to koliko direktori odnosno radnici u zdravstvu primaju platu, ne znam ni koliko vi primate platu, ne znam šta sad pokušavate tim pitanjem. Zato što ja vas doživljavam kao čoveka koji... Ne, vi doživljavate mene kao što bi vi radili, da se mešate u sve, i što je posao i što nije. Ne, da se mešam. Ne, ja se ne mešam u sve, ja radim tačno svoj posao. Mislim da osuđujete bez razloga.
Ja smatram da gradonačelnik treba da ima sve informacije. Vi smatrate da gradonačelnik treba da ima informaciju koliko je plata anestezijolog? Ne. Molim vas, ne, lepo. Pa ne, gde ne, to ima ne, u svetu? Ne, ja smatram da gradonačelnik treba da pita i za zaštiti ove ljude koji su život položili. Ja sam pitao, naravno. Zašto primaju manje? Jer neki, odakle ja znam da primaju manje. Dakle, jer neki zdravstveni radnik u Pirotu ostao bez zaštite za koje smo mi bili zaduženi. Bez zaštitne opreme, bez maske. Jel neki, svaka čast, aplaudirali smo, donosili informacije o tome i sve to okej. Okay. Ali je ljudski da se raspitate o ljudima koji su tamo radili. Ako su u Nišu primili, lupam, 100.000, ovi su naši primili 70, jer ih direktor Goran Petrović ne voli. Kao što vi ne volite Ani Pres, a volite neke druge. Ja ne volim Ani Pres, znači da. Vi sami sebi to pričate i ko vas voli, ko ja vas se ne tešim. Voli. Dobro, ajmo sad da se raspitate malo, kad je bolnica u pitanju, postoji jedan uređaj koji su mi rekli treba da se kupi, koji je veoma značajan, interesantan, pa pitajte pa, Goran Petrović. Treba da se raspitam ili treba ljudi iz bolnice da se jave i da kažu treba nam to i to. Ajde, počnemo od toga. Ja, ko šta rade? Evo, vi ste rekli da sam na vašem mestu uvek zvao da pitam, ej, šta ima novo kod tebe, šta ima novo kod tebe? Ja to i radim tamo gde mi je dužno. E, pitajte Gorana Petrovića. Bolnica je u nadležnosti ministarstva zdravlja, gospodin Ponić, ako niste znali. Ali se stvara atmosfera pirotska. Netrpeljivost, razumete, a vama je dobro da... Ja bih prekinuo ovaj razgovor. Tako je, idemo dalje. Ne prekinuo bih uopšte sa vama razgovor. Ako imate neke pitanje, pitajte ili ste došli sa mnom da se svađate, ne razumete. Nisam. Onda pitajte. Idemo dalje. Imate da mi pričate šta da radim i kako da radim i šta nisam dobro radio. Ne, ja samo kažem šta očekujem. Dobro, ja mogu da pričam šta očekujem od vas. A vi ste uspešan gradonačelnik 17 godina, o kome sam stalno, o čemu sam stalno govorio.